Predsjedniče, dobroveče. Hvala što govorite za RTS. Čuli smo zajedno brojke današnje. Ministar Lončar kaže nema mesta panici, ali opet brojke ne ostavljaju nas ravnodušnim. Kako vama izgledaju? Pa normalno da su svi ljudi zabrinuti i normalno je da ljudi brinu za svoje porodice, svoju budućnost, svoju decu, svoje najmilije i to je negde prirodna reakcija, ali pa ajde da pogledamo činjenice, a ne da reagujemo emotivno. Danas smo testirali gotovo 12.000 ljudi, odnosno juče, i manji je procenat zaraženih u odnosu na prethodne dane. No, za nas je uvek najvažniji, nekoliko je faktora, ali jedan od najvažnijih faktora je procenat zaraženih. Taj procenat zaraženih pre 4 dana je bio značajno veći i pre 5 dana. I ovde jednu stvar niste, ili dobro je da pokušavamo samo da ljude zabrinemo, ali recimo danas je primljeno i ljudi koji su pozitivno testirani, ali i ljudi koji nisu, a imaju simptome, čeka se rezultat testa. Dakle, u bolnici hospitalizovano je oko 480 ljudi, a 540 je pušteno kući. Dakle, nemamo onakav, i dalje je strašan pritisak na bolnice, ali nije, ako smem da upotrebim taj pridev, jeziv pritisak na bolnice kakav je bio pre 4-5 dana. Posebno u Beogradu. Beograd u ovom trenutku, uprkos prenapregnutosti, uprkos svim problemima sa kojima se suočavamo, može da izdrži. A najveći broj pacijenata, najveći broj zaraženih bolesnih ljudi je svakako u Beogradu. Da, dobar trend je u Novom Pazaru, su objasnili kad je 13 otpušteno, 11 primljeno, kad je praktično prednost. To je kada imate više otpuštenih nego primljenih, tada imate situaciju da znate da vaš zdravstveni sistem to može da podnese. I kao što smo rekli da ćemo situaciju u Pazaru, Tutinu i Sjenici da stavimo pod kontrolu, i stavili smo pod kontrolu, i sada možete na osnovu vremena u kojem su ljudi bili zaraženi da procenite i ocenite koji su događaji tome doprineli, šta je to što se dešavalo. Dakle, nisu ljudi bili nedisciplinovani pre 10 dana i pre 7 dana, jer je danas minimalan broj novozaraženih. Dakle, već tačno pogledajte vreme u koje su bili zaraženi. Tačno pogledajte pre 4-5 dana, dakle, i minus 5, 6, 7 dana, šta su bili razlozi za ogroman porast u Beogradu. I nema tu skrivanja, nema tu i u Novom Sadu. Nema tu ni skrivanja, nema tu ni laži, neistine, niti bilo čega drugog. Mi smo danas, važno da ljudi znaju, ali ću govoriti o svem onome što je pred nama. Mi smo danas postali 4. ili 5. zemlja u Evropi po broju testiranih ljudi. Pretekli smo Nemačku danas. Proporcionalno na 100.000 stanovnika, pretekli smo Nemačku, ispred nas su Švajcarska, Austrija, Luksemburg, Mali i ne znam ko još. Dakle, zašto mi ovo radimo? Želim da ljudi u Srbiji razumeju, i stariji i mlađi. Mi smo doneli drugačiju odluku u odnosu na mnoge druge, u odnosu na Hrvatsku, Bugarsku, neću da pričam o nekim drugim u regionu. Mi smo doneli odluku da identifikujemo bolest i da se borimo za živote ljudi. Ne da se borimo za političke brojeve, ne da se borimo za naklonost stanovništva, već da se borimo za živote ljudi, da se borimo za zdravlje ljudi. Kada testirate mnogo, naravno da ćete otkriti više bolesnih. Naravno da ćete tada imati i više mrtvih. Jer kada ih ne testirate pozitivno na koronu, pa od čega su umrli? Uvijek će vam dati neko drugo objašnjenje, je li tako? Dakle, naš cilj, naša je želja da pokažemo da ogromnim testiranjem želimo da zaštitimo ljude. Mi smo u razgovoru sa kineskim lekarima, kada su oni prvi put došli kod nas, rekli su nam, trpet ćete političke posledice, imat ćete veliki pritisak, ali to je jedini način da izlečite naciju. Mi sada po drugi put ulazimo, kao što sam pre nekoliko dana rekao, u taj žestoki klinč sa koronom. Idemo na maksimalno testiranje. Idemo do ivice pucanja našeg zdravstvenog sistema. Trošimo ogroman novac. Ne zaboravite da nas sa laborantima, reagensima, svim drugim, košta oko do 100 evra PCR test. Brzi su mnogo, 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 mnogo jeftiniji. Dakle, ali i nepouzdaniji. I nepouzdaniji, naravno. I nepouzdaniji, naravno. Zato i kada dobijete negativan ili dva pozitivna, imate simptome, onda uvek idete na PCR test. Dakle, u sve to, mi želimo da sačuvamo ljude, želimo da i kada je otkrivimo, mi smo srećni što smo otkrili 426 zaraženih. Jer tih 426 samo u minimalnom broju će biti nepažljivo, neki će biti hospitalizovani, neki će otići u arenu, neki će otići u kućnu izolaciju, ali minimalan broj njih će biti nepažljiv
i moći će da zarazi nekog drugog. Da nismo otkrili 426, već da smo testirali, recimo, kao Hrvatska, 1000 ili dve, mi bismo imali 70, 80, ali tih 340 bi istog sekunda zarazilo neke druge ljude. Ti bi ljudi umirali. Drugo je to što bismo mi rekli da su umrli od srca, da su umrli od bubrega, da su umrli od gojaznosti, da su umrli od ne znam čega. Svejedno, oni bi suštinski umrli. A to da se mi predstavljamo kao bolji, a da nam ljudi umiru od nekih drugih bolesti, a da u stvari umiru od COVID-a, ne pada nam na pamet. Zato ćemo ići, rekao sam pre neki dan, do 12.000. Pokušat ćemo da idemo i na veći broj testova. Imamo laboratorije, imamo ljude koji su u stanju to da radi, iako je sistem zaista prenapregnut, i da pokušamo da smanjimo broj teških slučajeva. Da pokušamo da smanjimo broj teških slučajeva. Kada budemo počeli da smanjujemo broj teških, ja očekujem da broj na respiratorima, u skladu sa onim što sam sa lekarima pričao, može da ide do 250, recimo, i da onda krenemo značajno da smanjujemo taj broj ljudi na respiratorima. Što se respiratora tiče, želim da ljudi znaju koliko je njihova država brinula o zdravlju našeg naroda. U ovom trenutku imamo 958 respiratora u našem magacinu u Krnješevcima. Stižu nam još 72 respiratora u narednih 48 sati, to je ukupno 1030. Očekujemo dodatnu donaciju iz Nemačke Dregerovih respiratora. Ne znam da li će ih biti 15 ili će ih biti 50, vidjet ćemo. Dakle, mi smo potpuno, rekao bih, pripremljeni za to. Nama u roku od 7 dana počinje izgradnja COVID bolnica u Beogradu i Kruševcu. 1000 ležajeva intenzivne nege bit će u Beogradu u Batajnici između Zemun polja i Batajnice. Na fantastičnoj lokaciji, potpuno nova bolnica, potpuno čista, bit će izgrađena. Ako krenemo do 1. avgusta, dakle do 1. decembra ćemo imati tu bolnicu. Bićemo potpuno pripremljeni čak i za slučaj da ne dobijemo vakcinu do 1. decembra. Dakle, mi moramo da budemo apsolutno spremni da zaštitimo naše stanovništvo, da zaštitimo naše ljude, ulažemo ogroman novac. Kad ljudi kažu nemojte da ulažete u novac nego u zdravstvo, pa mi smo u zdravstvo uložili u prethodnih 6 godina više nego svi ostali u prethodnih 75. I smejte se koliko hoćete. Sve bolnice koje vidite mi smo uradili. Od Dragiše Mišovića, Zvezdare, Zemunske bolnice, kliničkog centra, infektivne klinike. Danas sam sa Goranom pričao, Stevanovićem. Fantastično napreduju radovi na infektivnoj klinici. Svakoga dana oni to gledaju. I to sve radimo i ulažemo. I gradimo potpuno nove bolnice za COVID koje će dobiti Kruševac za 500 ležajeva. I sve će biti, dakle, bit će razvedeni gasovi, kiseonik, da možemo da primimo 1500 najtežih bolesnika i na najteži onaj ventilatorski mod. Dakle, bit ćemo apsolutno spremni za jesen i zimu. Pri tome ćemo se truditi da budemo jedna od zemalja prvih 20 u svetu koje će pokušati da dobiju tu vakcinu. Jer da bi ljudi razumeli, kada dobijete vakcinu, mjesec dana ranije u odnosu na nekog drugog, kupili ste, imate 6 mjeseci prednosti u odnosu na onu zemlju koja dobija mjesec dana kasnije u ekonomiji. Ne znam da razumete. Ogromna je razlika. 15 dana pravi ogromnu razliku u trenutku dobijanja vakcine. I naše državno rukovodstvo postaraće se da to obezbedimo našem narodu. I sve ćemo to da platimo. I sve ovo mi plaćamo. Sve ovo država ume da plati. Vidjeli ste kako skače javni dug svima drugima. Dakle, samo da se izvinite oko zdravlja. Jednu stvar koju hoću da kažem, koja je za mene najvažnija. Da prekinemo ove besmislene priče i besmislene napade, iako znam da nikada to nećemo prekinemo, ali ja s naše strane prekinem te priče o tome šta radi krizni štab i kako rade naši infektolozi, epidemiolozi i tako dalje. Posljednja 2 dana na konferencijama za novinar govori se o toj petici koju je juče potpisalo 350. Ne govori se o petici, govori se posljednjih nekoliko dana i nedelja se govori bukvalno o iživljavanju. O iživljavanju nad najboljim od nas. Zato što mi u Srbiji nikada nismo poštovali ni rad, ni uspeh, ni marljivost nečiju. A vi znate nekog boljeg doktora od Kona, Pelemiša, Darije Kisić, govorimo o epidemiolozima, infektolozima, Srđe Jankovića. Znate nekog boljeg? Pretpostavljam da su na to mesto zato što su najbolji. Ja vas pitam, poznajete li vi nekog boljeg? Ne. Ne. Ni njih lično. A poznaje li ih iko? Gorana Stevanovića, Ivane Milošević, divnih, fantastičnih pulmologa. A sigurno je, u mnogim oblastima neko sa strane kad posmatra rad nekog drugog misli da bi on to bolje radio i u ovoj situaciji iz nekih najboljih namera misli da bi možda on baš bolje upravljao krizom. Nema tu obično najboljih namera, to obično imate kod neradnika, kibicera i onih koji dobacuju kao i uvek. Ali šta da radite? Ima naravno i časnih ljudi, nema nikakve sumnje. Ali
Nije ovde pitanje njih 300, 400 ili ne znam koliko. Mi imamo 90.000 lekara i medicinskih sestara u zdravstvenom sistemu Srbije. Samo da bi ljudi znali o kojim brojevima govorimo. Jel nam to govorite vi direktori od 2008. do 2012. koji niste ni linoleum u liftu promenili, što bi rekao Zlatibor Lončar. Ni linoleum u liftu niste promenili, da ne govorimo o gama nožu, x nožu, da ne govorimo o velikim silnim kliničkim centrima i bolnicama. Jel nam to vi govorite? Hteli biste ponovo pare da uzimate na linoleum u liftu, pošto vam ne odgovara da se grade nove bolnice ili kumovi Tomice Milosavljevića. Da navedrite i oblačite po zdravstvu i da se vratite u 16. vek, tamo gde smo bili u vaše vreme. I tako dalje. Dakle, a neću da pričam o tome koliko su stručni neki od lica koje su tu politički aktivni, angažovani, počev od Olivera Dulića pa nadalje. Oni koji su uništili našu zemlju kroz pljačku i korupciju, a koji bi danas da nam pričaju o svemu drugom. Dakle, neću da dozvolim da ostane bez odgovora napad na najbolje od nas. Taj Goran Stevanović nije izašao iz bolnice 5 meseci, 4 meseca, koliko to već traje, nije ni važno, od 6. marta. Nije izašao iz bolnice, ne izlazi iz skafandera. Bori se za živote ljudi. Znate li kakav je pritisak na njega? Nema koga ne zove, od političara, lekara, svi koji negde nekog znaju. Aj, molim te, Gorane, trkni do Dragiše Mišović, obiđi moju sestru, moju tetku, moju majku. Aj, molim te, trkni do Zvezdare, obiđi tog i tog. Pa čovjek da ima 50 života ne bi stigao to sve da uradi. A njega ćete da kritikujete. Zato što radi. Zato što se bori. I da to dozvolimo. Uništili su nam političari i aplauz za lekare. Počeli su da govore protiv lekara. Jer posao nekih je da unište sve što postoji u Srbiji. Sve što vredi u Srbiji. Kao što ne valja autoput. Kao što nam ne valjaju pruge. Kao što nam ne valjaju nove bolnice. Jer ništa ne sme da valja. I ništa ne sme da bude dobro. E, hoće da unište, nije problem. Aleksandar Vučić je najgori na svetu. A to smo zaključili. I za sve je kriv. A ljudi, ostavite bre ove ljude. Ostavite ove lekare na miru. Ostavite te divne ljude. Šta će onaj profesor Kon, ja vidim, doktor Kon, on čovjek, pa s takvim pritiskom, Dariju, oni ljudi ne idu na konferenciju za novinare, nikog ne interesuju stvarni podaci, nikog ne interesuje lekarska struka, nikog ne interesuje zdravlje. Aj samo kako ćemo da ih napadnemo, kako ćemo da ih vršimo pritisak, kako ćemo što gore da kažemo njima da bismo srušili njihovu reputaciju. Nećete moći da srušite reputaciju najboljih u ovoj zemlji. Nikada to nećete uspeti. I nikada neće najgori postati najbolji, makoliko se vi trudili. Zato što na kraju uvijek na semaforu piše rezultat. A do tog rezultata ne možete stignete lažima i besmislicama. Kad ćemo do rezultata? U prvom talasu epidemije smo negde i prognozirali, pa smo čekali 5., 6. nedelju posle koje se spušta. Jel u ovim trenucima ima takvih procena i kada će prestati da se čuju? Svetska zdravstvena organizacija danas kaže zabrinjava situacija na Balkanu. Sebastian Kurz juče je rekao građanima Austrije ne putujte u zemlje Zapadnog Balkana. Granice su se ponovo zatvorile. Kada će slika biti drugačije? Nije to nikakav problem. Ja kažem građanima da ne putuju ni u Austriju ni u mnoge druge zemlje. Tako da posebno da ne putuju u zemlje. Austrija mnogo testira. Austrija je dobra zemlja. Nemojte da putujete u zemlje koje ne testiraju ništa. Proverite ljudi ko prvo testira. Jer to kad ne testira, kad vam kaže imamo 100 zaraženih, a vi vidite da on testirao 1000, tamo nemoj da idete. Zašto na 10.000 taj bi imao 1000 zaraženih. Imao bi više nego dvostruko goru situaciju nego kod nas. Dakle, prvo da ljudi provere koliko testira. To je prva stvar. Da vam nešto kažem, ja... Svaki život izgubljeni je užas i tragedija za porodicu. I tim ljudima niko ne može da vrati njihove najmilije. Ali ono što mi možemo da uradimo, to je da kao država obezbedimo najbolje uslove, najbolje bolnice, da obezbedimo najviše transportnih respiratora, kiseonika invazivnog, neinvazivnog, ovih stabilnih respiratora, ventilatora, kako god ih zovete, i da obezbeđujemo plate lekarima i medicinskim sestrama da idu na vreme. Uvećali smo ih u aprilu za još 10%. Pre toga je bilo i za 15 i 10% za lekare i medicinske sestre. Kumulativno za sestre 26,5%, za lekare 21%. Dakle, samo u prethodnih nekoliko meseci. Malo koja zemlja je to uradila. I to je ono što mi možemo da uradimo. I da slušamo epidemiologiju. Ako mene pitate za... Ako ja nisam lekar, s njima razgovaram po ceo dan. Jedino što poštujem, to je njihova borba i njihova hrabrost. Ne valja vam Pelemić, malo se borio protiv variole vere. Ne valja vam čovjek koji nije hteo da se skloni od variole vere,
koji nije hteo da zaključa vrata kao što su neki drugi lekari u to vreme zaključavali i sklanjali se od bolesti. Tada se borio, bori se i danas. Ne valja vam on. A koga da postavimo? Kumove. Za linoleom u liftu. Do svih tih. Dakle, vi se ponekad se ljudi osmehnu na to. A mi smo čudo u tome kako smo u stanju da srušimo sve ono što je u nas najbolje. Ono što ja verujem, to je da ćemo narednih dana krenuti sa smanjenjem brojeva. Nismo imali događaje u prethodnih 5 dana, 6 koji bi mogli da izazovu povećanje broja zaraženih. Pogotovo ne u Beogradu i Novom Sadu, kao najproblematičnijim tačkama. Tako da verujem, uspeli smo situaciju da smirimo u Pazaru, Sjenici i Tutinu, ako ne bude novih događaja, dakle. Mislim da će polako, možda još jedan dan, a ne verujem ni taj još jedan dan, a posle toga će krenuti smanjivanje. Tu su jasne zakonomernosti, tu nema slučajnosti. Tu nema da li ste vi Baba Vanga pa pogađate ili ne. Već imate događaje koji do nečega mogu da dovedu i imate da tih događaja nema. Kad tih događaja nema i kada se ljudi disciplinovanije ponašaju, situacija će biti bolja. Ja vam sad kažem, situacija će biti bolja. Ali mi ćemo da testiramo još više. Još više i još više. Da trošimo još više para. I još više para, zahvaljujući ekonomiji. Vest koja je pa negde najvažnija ovih dana bila je da su članice EU postigle dogovori oko ekonomskog paketa pomoći, oko budžeta. Zapadnom Balkanu 700 miliona, od toga najveći deo, prema rečima Sema Fabricija, Srbiji. Šta je veća korist za Srbiju? Taj paket pomoći ili paketi pomoći za oporavak ekonomije evropskih članica sa kojima ekonomski sarađujemo? Nisam baš sasvim razumeo, ali... Šta nam više znači? Taj direktan paket pomoći ili pomoć ekonomijama na koje smo mi direktno upućeni? Mnogo nam više znači to što će Evropska unija delimično da podigne svoju ekonomiju. To je za nas od ključnog značaja. Zahvalni smo i za svaku vrstu podrške. 1 milion evra je za nas veliki novac i poštujemo kada ga dobijemo od evropskih poreskih obveznika. Naravno, nama je potrebno mnogo, mnogo više novca i država Srbije obezbeđuje taj novac. Ja sam došao večeras da građanima ne samo da dajem političke komentare, već da kažem nešto i o novim merama. Imali smo sastanak pred danas posle podne Ana Brnabić, video smo uključili Sinišu Malog, pošto nije ovde, i Jorgovanka Tabaković. Razgovarali smo o tome i pozitivno iznenađenje i pozitivne vesti imam za ljude. Dakle, moramo da vodimo računa najpre o nekoliko stvari. Hoću da to ljudi razumeju. Jedna je stopa javnog duga. Mi to danas držimo na 57,2% u odnosu na bruto domaći proizvod. Recimo, Francusko je skočilo na 113%, Španiji na 116%, Grčkoj na 210%. 210, izvinite. Kako god. Italiji na 156%. To su stvari koje su teško podnošljive. Ja to znam jer sam bio predsednik vlade kada smo imali stopu javnog duga 79%. I tada smo teškim merama išli da spuštamo, jer sam video koliko je to neizdrživo. Kad vam dođe isplata penzija, kada vam dođe isplata plata u javnom sektoru, vi bukvalno se preznojite i vi vidite da tu više novca nema, jer morate da vraćate po 7,5% kamate kredite koje su nam uzimali 2008. 9. i 10. Mučite se, ne možete da preživite bukvalno. Zato je Srbija u ovom trenutku u relativno dobroj poziciji, uprko svim teškoćama za kojima ćemo se suočiti. Razmišljali smo šta još da uradimo. Ušli smo na vreme sa merama. Ja želim da vi čujete i da znaju ljudi koliko smo novca dali. Dali smo do sada preko garantnih šema u ovom trenutku, ono što subvencionišemo bankama i što država garantuje. Odobreno je, i ako bude odobreno dodatnih 300 miliona, 350 miliona, bit će 1.360.000.000 evra za 12.000 preduzeća kompanije u Srbiji. To ide kapilarno, to je fantastična akcija koju smo napravili. 12.000 preduzeća ukupno će podeliti 1.360.000.000 pod najpovoljnijim uslovima koje smo išli preko komercijalnih banaka u subvenciji i podršku države Srbije. Dakle, 1.360.000.000. Ne zaboravite, dali smo 3 minimalca. To je 94,1 milijarda, to je negde oko 870 miliona evra. To je već negde oko okvirno 2,2 milijarde. Dali smo po 100 evra za građane, to vam je negde oko 72 milijarde dinara, odnosno 660 miliona evra. To dodatno. To nam se videlo kroz potrošnju, videlo se da je dobra mera, jer u prvih 15 dana jula
Zato je to bila dobra vest. Očekivali smo na prihodnoj strani 45,5 i to smo pomerili očekivanja na bolje, na više. Dobili smo 50,4 milijarde. Podignut je domaći PDV i podignute akcize. Domaći PDV vam je kao krvotok i srce. A akcize su vam drugi organi koji napajaju to, kroz koji vidite potrošnju. I to nam dobro ide. Bolje nego što ide drugim zemljama. Naravno da ide lošije nego što bi bilo da nema COVID-a i da nemamo svega ovog, svog ovog čuda i haosa u celom svetu. Ali nam ide manje loše nego drugima da to na takav način definiše. Dalje smo preko Fonda za razvoj do sada odobrili 1171 kredit za oko 65 miliona evra. Išli smo kroz subvencionisanje kamate, odobreno je 9,42 milijarde za 6.989 kredita u poljoprivredi. Ukupno smo do sada dali 10,42 milijarde za kulturu, za ove slobodne umetnike, za turizam za oko 560 hiljada vaučera. E sad pričamo o novim merama, potpuno novim merama. Danas je Marko Čadež i hvala mu na tome bio vrlo korektan i govorio o tome da država ne može više direktno da sipa novac. A ja ću da obradujem ljude, sipat ćemo još malo novca direktno. Dakle, daćemo za naredna dva meseca, za jul i avgust. Mislim da je to važno za naše hrabre preduzetnike, za mikropreduzeća, mala preduzeća, srednja preduzeća. Daćemo po 60% od minimalca za sve njihove radnike. Ne zato što ti ljudi nisu radili, radili su. Hoćemo da finansijski dodatno pomognemo. Hoćemo da finansijski dodatno osnažimo. I od frizera, obućara, do ljudi koji imaju svoje privatne kompanije za proizvodnju nameštaja, bilo kojih drugih. Je li se pravila selekcija i fiskalni savet? Ne. Bez? Ne. Idemo, znam ja, slušajte, vi kad kažete fiskalni savjet, ja njihove primjedbe najviše volim, ali oni bi rekli nikad ništa nemojte da dajete narodu. I oni su rekli nemoj da dajete narodu ni 100 evra, nemoj da dajete ni to. Danas vam oni kažu zamrznite plate, zamrznite penzije. Tako je. Mi vodimo računa o svemu. Nećemo nikada doći u situaciju u kojoj se nalaze sa nivoom javnog duga, ne znam, Hrvatska, Crna Gora ili, ne daj Bože, ove najrazvijenije zemlje. Mediterana. Iznad nas su druga je klasa, naravno ovo Nemačka, Švajcarska, Austrija, to... Dobro, i Nemačka je na 81. Nemačka je na 78, ako sam dobro video. Ali i to je mnogo više. Njima je skočio, svima je skočio javni dug. Hoćete sa svim tim merama pomoći... Sačekajte, imam ja još mere. Sačekajte. Idemo na dva meseca po 60% od minimalca za ovih 1.051.000 preduzetnika i preduzeća. Dakle, to je najšira mera. Fantastična mera, velika mera. Dakle, 5 meseci obezbeđujemo. 3 meseca smo obezbedili pun minimalac, još 2 meseca po 60%. I to hoćemo odmah da upumpamo te pare. Da bi ljudi trošili više i da bi ljudi videli da država može. I da država hoće da pomogne. Najmanje još 1 mesec odložit ćemo plaćanje poreza i doprinosa. Što nam je ogromna mera, to je oko 300 miliona evra koji nas koštaju da pomerimo na iza 2021. godine. Najmanje 1 meseca pokušat ćemo, neću da obećam, računamo, možemo li ili ne da izdržimo još 1 mesec. To je strašno važno, posebno za ugostitelje, turističke agencije i sve druge. Jer oni će negde nešto i neki keš da uzmu, ali preko računa im je vrlo teško da mogu da plate poreze i doprinose i tako dalje. Dakle, ja vas samo molim da pažljivo slušate. Idemo na moja prva plata projekat, gde ćemo posebno da finansiramo 20.000 za zapošljavanje, novo zapošljavanje srednjoškolca jednog. 9 meseci mi plaćamo 20.000 preduzetniku, privatniku, preduzeću za zapošljavanje jednog srednjoškolca za prvu platu. A za zapošljavanje fakultetski obrazovano ili sa visokom strukovnom školom 24.000. Država preuzima na sebe. To je dodatna mera. I razgovarali smo sa Jorgovankom. Ona će izaći u naredna 2 dana sa merom dodatnog moratorijuma pod određenim, naravno, uslovima za plaćanje kredita, kako za pojedince, tako i za preduzeće. Bar na još 2 meseca. Hoće li se sve to uklopiti u onaj cilj koji ste postavili, a to je da ne prelazimo? Šta sad radimo? Šta hoću ljudima da kažem? Mi ćemo pokušati da ne pređemo 60-61. No. Biće na ivici. Biće na ivici nivoa javnog duga, ali će biti mnogo bolje nego kod gotovo svih ovih drugih. Mi ne možemo da štampamo novac kao neke zemlje koje kažu da imaju 30% javnog duga, ali koji imaju inflaciju od 50%. Ne, mi inflaciju držimo pod kontrolom do 2%. Da nema toga, da nema promene
nivoa cena, da ljudi mogu da računaju na stabilnost, na sigurnost, na izvesnost. Ono što je najvažnije, penzioneri i ljudi koji rade u javnom sektoru mogu da računaju na neizmenjenu platu i penziju, a sasvim je izvesno da ćemo penzije povećavati, a nadam se da ako ovako nastave podaci da nam dolaze, da ćemo imati prostora i za povećanje plata, koje će biti manje od očekivanog, ali će ga, nadam se, biti. Dakle, sve ovo smo uradili, teške računice pravili i uspeli smo sad dodatno drenovinu da iscedimo samo zahvaljujući teškim reformama koje smo napravili i po ovome, po procentu novca koji ulažemo, vidjet ćete da smo ispred ogromnog broja zemalja. Ovo je Srbija zaradila. Ovo je srpska ekonomija napravila. Ovo smo mi uradili. Oni nas kritikuju što vodimo mnogi 15 medicinskih sanitetskih vozila u Republiku Srpsku. Kažu, pa niste dali Pazaru. Lažovi, jedne, sram vas bilo. Pre dva dana smo predali medicinska vozila, nova sanitetska vozila na ovom Pazaru. I nije vas stidi, sram da lažete. A ovom sve govorim zato što sve što pričaju, kao i sve ovo što smo govorili o lekarima, kao što ćemo govoriti o Kosovu, sve se tiče samo stvaranja prstena političke krize u kojoj treba sve da izgleda da ne valja i da nije dobro, a ja ne mogu svaki dan da odgovaram na sve. Ajde, nažalost, u vladi, kako me Ana obavestila, 3/4 ministara je na odmoru ili kao da je na odmoru, tako da... kad se formira vlada, svi traže po 3 mesta za sebe. A sad, otiđite tamo, ne može auto da vidite. To ćemo na kraju, ko će dobiti u buduće i da li imate neke, već ste pomenuli Kosovo, tim stručnjaka, obe delegacije otišle u Brisel, sutra i preko sutra razgovaraju. Vi ste prošle nedelje rekli, politički deo razgovora bio je težak. Šta očekujete od ovog ekspertskog razgovora? Pa ja ću sad da vam govorim. Znate, čitao sam tekst Duce Bogdanovića, o kojem u ljudskom smislu, čemu se on raduje, ne moram da mislim sve najbolje, ali svakako jedan od vrlo pismenih ljudi politički na drugoj strani. On kaže kako Vučić izazove ljude da protestuju ili ne znam šta. Pa ja pravo da vam kažem, ne pada mi na pamet da se dodvoravam bilo kome. Pa ni po ovom pitanju. Ne pada mi na pamet. Pa nisam izabran za predsjednika da bih se nekome dodvoravao, nego da bih radio posao. Da bih radio ono što niko drugi nije hteo i nije mogao ni u prošlosti da radi i nije želeo da radi. Da govorim i završavam teške stvari. A ne da budem najnasmejaniji na svetu, da budem najljubazniji na svetu, da rezultate Srbije budu takvi da ne možemo da damo ni dinar našim radnicima, da ne možemo da damo ni dinar našim preduzećima, našim preduzetnicima fantastičnim, koji su počeli da razvijaju taj preduzetnički duh posle mnogo godina propadanja ove zemlje. Ne zaboravite, Srbije, šta god vi govorili, ja znam koliko ljudi teško žive. I dalje teško žive. Žive bolje, ali žive teško. A Srbija je prva u Evropi po stopi rasta. Kažu, pa to može Kina, južni su, pa može, pa dok nisu bili oni, onda ste nam govorili da smo najniži po stopi rasta. Tad je bilo važno, a sad nije važno. E tako vam je oko Kosova. Srbi bi najviše voleli kada bi neko drugi u naše ime mogao da se bori za Kačanik, ali da to ne budemo slučajno mi, pošto smo mi spremni da se borimo za kafiće i za Skupštinu Srbije. Ako mogu neki naši da se vrate na vlast, da ponovo kradu i pljačkaju, to je suština svega. A da se borimo za Kačanik, to hoće 1% ljudi. A više od toga neće. Ali zato će svako u rukovodstvu Srbije da bude kriv ko bude pokušao na racionalan način da govori. Jeste primetili da sam ja podcenjivao nešto kosovske Albance ili nekog? Ne. Rekao sam, naši razgovori su teški, ja tamo ne idem sa trikovima, mi ne idemo sa trikovima. Mi se tamo ne suprotstavljamo Albancima, to ljudi treba da znaju. Potpuno je sve jedno da li razgovarate s Albancima ili predstavnicima Evropske unije i Amerike, isto misle, isto nam žele. Žele nezavisno Kosovo u okvirima i u granicama današnjeg, kako su ga Albanci proklamovali nezavisno Kosovo. I nemojte da imate bilo kakvih iluzija. Što to znači? Gde je naš manevarski prostor u toj priči? Pa evo, koristili smo taj manevarski prostor 8 godina, skraćivaće nam taj manevarski prostor, pravit će nam u Bujanovcu jedinstvenu albansku vlast protiv Srba. Zamislite, kod mene su došli albanski predstavnici i kažu, ajde Vučić, integriši nas u državne organe, integriši nas u sistem. Ja se obradovao i kažem, razmislit ću, nema problema. A onda sutradan oni odu u Albaniju i oni im kažu, formirajte vlast bez 42% Srba. Izbacite tamo SNS, ne znam koja još, od srpskih partija prešao. Dezintegrišite na lokalnom nivou, ali... Da, rasturite Srbe na lokalnom nivou, izbacite 42% stanovništva, a zato tražite da uđete sa 1% na centralni nivou u Beogradu. I vi kažete, pa malo je čudna ta teorija, ali razumemo zašto to radite.
Je li to neka njihova politika ili opet podkopavanje razgovora u Briselu? Mislim da oni žele da mogu u jednom trenutku da nas ucenjuju različitim vrstama pritisaka do podizanja štrajkova, svega drugog u kojem će da govore da se to dešava u dve opštine Bujanovcu i Preševu. Oni će vam reći pa što ste vi u Medveđi sami? Pa znate, u Medveđi smo sami zašto živi realno 300 Albanaca, a ne 4000 kao što ste lagali decenijama. Samo što znate, ne možete to svuda sve i svakome da objasnite. Sa druge strane, pogledajte ove pritiske u Pazaru, Tutinu i Sjenici. Nikada sve vlasti zajedno od 45. do 2012. nisu uradile za taj deo Srbije koliko smo mi uradili od 2012. do danas. I to dobri i pošteni Bošnjaci i Srbi odlično znaju. Ali će zato politički ekstremisti sada sve više želeti da nas optužuju svaki put kada budemo pomagali Republiku Srpsku. Što je naša obaveza. Što je nešto najnormalnije. I naše pravo. Pa naravno naše pravo. Kao što ja njima kažem, nema problema, dovedite lekare iz Bosne i Hercegovine. Ti ljudi bili korektni, rekli imaju sve uslove za rad, imaju bolnica dobra. Stvarno su bili ljudi korektni, nemam reč da kažem za to. Jel nam smeta? Pa ne smeta nam. Radite šta god hoćete. Ali nemojte samo da nas optužujete da mi nismo radili za Pazar. Mi ljudi u Pazaru spremamo. Strašno me to boli, zato to drugi put na RTS-u na tome insistiram. Mi u Pazaru gradimo opštu bolnicu, 30 miliona, 25-30 miliona evra ćemo potrošiti. Klinički centar ćemo da napravimo de facto u Novom Pazaru. Ekser nisu zakucali 70 godina. 35 miliona evra će na kraju da izađe ako bude bio klinički centar. Ako bude opšta bolnica, bit će između 25 i 30 miliona. Potpuno novo sve. Mimo dijagnostičkog centra, mimo novih odeljenja koje smo napravili, mimo 34 respiratora, mimo svega što urađeno, vojsku našu smo poslali dole. Divne su bile scene kada su muslimanke i sa Zarom i Feređom sačekivale, bošnjakinje sačekivale naše vojnike, davali im hranu i doručak na putu ka Sjenici i Tutinu i tako dalje, jer su im pomagali. I pomogli smo. Divni su ti ljudi od doktora Milisavljevića do fantastičnih lekara iz Kragujevca koji su otišli tamo da im pomognu. Fantastično su težak teret preuzeli na sebe. I sve ću da ih odlikujem. Divna je Muamera Turković koju su osuđivali zašto onoj devojčici pomogla koja ima astmu, a ne COVID. Ispred bolnice. A sećate se svih laži Bojana. Svih strašnih laži koje smo morali da preživimo. E sve te ljude, samo hoću da kažem hvala za to što ste radili i ne nasedajte ljudi na laži. Oko Kosova, svi hoće da Srbija prizna nezavisnost Kosova. Jel vam se čini negdje mi ako ne odemo na razgovore, bit ćemo izolovani, prokazani, gotovi smo. Šta to znači da ćemo u nekom momentu morati to da uradimo? U nekom momentu ćemo biti pritisnuti, ali to ostavite meni. Ja sam politički veteran i znam kakve posljedice su i po mene, znam kakve su posljedice i neke druge, zaštitit ću zemlju, a ne sebe. To je sve što imam da vam kažem. Može da ali zato neću da dozvolim. I ne interesuje me što će da protestuju. Ja sam stajao na metar od njih kada su opkoljavali predsjedništvo. Mene interesuje volja naroda, ne volja sile i volja nasilnika. Neću da se dodvoravam nikome. Danas je 10 godina od kada smo izgubili pred Međunarodnim sudom pravde. Da mi predavanja drže oni koji su odgovorni, i meni i svim drugim ljudima koji se bore. Tamo je otišao general Vladiša Vladisavljević, govore, podcenjuju našu delegaciju. Naša delegacija ne zna. Ne zna direktor Vojne obaveštajne agencije. Ima 65-6 godina. Ogromno iskustvo. Nemaju energiju ovi mlađi koji su sve naučili. Pa ti ljudi se bore za Srbiju na svakom mestu, na svakom koraku. Borimo se vezanih ruku. Vezanih ruku i to ne spreda vezanih pa da možete ruke da pomerite nekako. Nego pozadi vezanih ruku. A s vremena na vremena vežu i noge, vežu i vrat. I tako se borimo. I sa svim tim se borimo. A vi mislite da može nešto više? To treba da odemo tamo pa da svakog dana citiram Lazara. Nema problema. Otiđite pa pokažite dokle ste doveli Srbiju. A kada dođe vreme, vidjet ćemo ko je bio Lazara, ko se kako drugačije ponašao. Samo nemojte vi da mi govorite u čije vreme je Kosovo proglasilo nezavisnost. Nemojte vi da mi govorite u čije vreme je Međunarodni sud pravde doneo takvu odluku. Nemojte vi da mi govorite o policijskom ponašanju u čije vreme ste ubili Ranka Panića. I u čije vreme vam niko nije ušao u Skupštinu. Rekli ste da su predsjednici međunarodne zajednice svi na toj strani albanskoj koja stremi nezavisnosti. Negde se stiče utisak, posebno danas se pojavila... Ne računajući Rusiju i Kinu, naravno. Da.
Pojavila se vest da vojno naoružanje, tenkovi iz Nemačke stižu na Kosovo, da je Kosovo to platilo. Jel negde to može da vodi u smeru da je negde Nemačka malo više na toj drugoj strani od ostalih predstavnika međunarodne zajednice? Prvo, ja sam tražio od vojno-obaveštajne agencije sve podatke kada sam video te vesti na Sputniku. Ne mislim da će dobijati tenkove Leopard. Ne isključujem, ali ne mislim. Ne isključujemo mogućnosti. Naše službe kažu da je moguće da dobiju oruđe za protivoklopna vozila, za uništenje protivoklopnih vozila i za uništenje helikoptera niskoletećih aviona Stingere. Dakle, to je ono što je inače poznato nemačko oružje, kao i ove G36 Heckler Koch puške. Mi smo nabavili belgijske Scar puške, radimo našu modularnu pušku i unapređujemo je u Kragujevcu. Nastavit ćemo sa tim i želim da kažem ljudima u namenskoj industriji da se uozbilje, dobit će ogromnu podršku Srbije u narednim danima. Ponovo će dobiti ogromnu podršku države Srbije. Nešto se čudno dešava, svi se naoružavaju u regionu. Ali ovo je čudno. Radi se o vojnim snagama. Prvo, Nemačka ima zakon koji zabranjuje izvoz oružja zemljama koje nisu članice NATO. S druge strane, imate i rezoluciju 1244 koja zabranjuje uopšte formiranje vojnih oružanih snaga na teritoriji Kosova i Metohije. Mi kada smo tražili Heckler Koch puške od Nemačke, nismo mogli da dobijemo, zato smo morali da se opredelimo za belgijski Scar, koja je fantastična puška, dakle. Fantastična puška. To je bilo pre nekoliko godina. Kada je, mislim, Gašić bio ministar odbrane. Ja se nadam da to naši nemački partneri neće da urade, ali tu postoji velika neizvesnost od budućnosti. Zato ja vama govorim, svi se u regionu naoružavaju neverovatnom brzinom. Ja sam danas dobio izveštaje za kompletan region od predstavnika Vojske Srbije i zabezeknuo sam se kada sam vidio, jer nisam 2,5 meseca nisam pogledao taj izveštaj. Imamo ogroman zaostatak u oklopnim točkašima prema Hrvatskoj. Zato ćemo napraviti najveću narudžbinu narednih dana od domaće industrije za Lazare Miloše i dodatno remontovanje borbenih pešadijskih vozila. Imamo, naravno, naše prednosti o kojima ne bi govorio. Imamo ogromne probleme sa obukama i dodatnim naoružavanjem takozvane kosovske vojske, ali dobro, mi ćemo da radimo svoj posao, bit će u redu. I za kraj... I zaštitit ćemo i sačuvat ćemo Srbiju, da ne brinu. Je li Amerika napustila pregovor o Kosovu? Moram to da pitam, kratko. Nema nikakve sumnje, očekujem još snažniji nalet Amerikanaca po tom pitanju, ali i to što su u jednom trenutku Amerikanci rekli da postoji mogućnost da napuste Bondstil, to je izazvalo dodatno da ostali NATO partneri žele da ulažu više u podršku i pomoć albanskoj vojsci nego što je to bio slučaj ranije, ali to samo izaziva neizvesnost, nesigurnost, a mi ćemo biti u stanju da sebe, svoju zemlju i svoj narod zaštitimo i sačuvamo. Završili ste prvi krug konsultacija za novog mandatara, formiranje nove vlade. Vidite li sad već neke konture novog kabineta ili... Počeo sam da radim na tome zajedno sa saradnicima i prijateljima. Samo želim ljudima kažem da ne veruju onome što pročitaju u medijima, pošto su to sve, bukvalno sve izmišljotine. Te imaće SPS dva ministra, te tri, te ovako, bukvalno su sve izmišljotine. Te bit će ministri ovi ili oni što se jedni preporučuju, pa onda kao skromno, ja to ne očekujem, ali bit ću na raspolaganju. Bukvalno sve laž do laži. Kad možemo odznati prave, tačne informacije? Pa ja mislim do 3. augusta, do 1. augusta ide formiranje pokrajinske skupštine, odnosno verifikacija mandata, zatim izbor predsednika, generalnog sekretara i podpredsednika. Republička skupština do 4. augusta, ako se ne varam. 3. i 4. augusta, dakle, ide to, onda izbor vlade očekujte krajem augusta, tako bi bilo, tako očekujem da bude. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam i srećan rad, hvala svim građanima i želim im dobro zdravlje da se čuje. Hvala.